Ajde sada ubaci karticu. Evo. I sad ću da krenem da pišti, sad ćeš da vidiš. Znači, prvo je sve lako i onda nešto se desi. Dobro. Ajde, ukucaj pin sad, ukucaj pin. 2, 3, 6, 7. Glasnije, molim te. 2, 3, 6, 7. Što to prepoznaje neki glas, nešto? Ne, Anđelka, nego ako neki dobri čikica ukrade tvoju tašnu, a sad je čuo tvoj pin, onda će fino da dođe, vrlo lako da izvuče sve pare sa računa. Jel me razumeš? Zato nemoj se drnjaš. Neće se ovajdi kad bude video koliko je stanje, nije ni bitno. Dobro, šta Jesi sad? ponula račune, da znaš koliko da skineš? Dobro, aj prestani da pričaš samo ko s nekim babunom. Znači, nisam debilna, jedno sam ponula račune i u stvari, aj skloni se, smetaš mi, dekoncentrašeš me i zato ne mogu ništa da uradim, jer ti sve znaš najbolje. A što je sad? Što? Evo, vidiš da pišti. Šta sad? Ukucaj ti pin. 2, 3... Koji mi je beše pin? 2, 3, 6, 7, 2, 3, 7, 6. Što me gledaš? Šta me gledaš? Pomozi mi, čoveče. Evo, eto vidiš da sam pogrešao. To je zato što mi tu non stop dišeš za vrat. Skloni se tamo, molim te.